Zadovoljstvo nam je što danas u studiju televizije Pruga u okviru emisije Sve u 16 možemo da ugostimo dve divne dame. Reč je o nastavnici srpskog jezika osnovne škole Mira Dubljević u Lajkovcu, to je Sonja Milovanović, i naša draga drugarica, tek ćete da ju upoznate, ima zaista šta da kaže, Marija Jeremić. Dobar dan i dobro mi došla. Dobar dan, bolje vas našla. Evo ovako, da krenemo priču od početka. U osnovnoj školi postoji literarna sekcija Razigrano pero, koja čini se niže uspeh za uspehom. Da. Imate talentovane učenike koji jako lepo pišu, a jedna od njih je Marija koja je postigla zaista zapažene rezultate na brojnim konkursima. Da. Pa hoćete da nam kažete nešto malo više i o Razigranom peru, a i o Mariji i njenom radu. Razigrano pero je literarna sekcija osnovne škole Mile Dubljević koju vode dve nastavnice, Lidija Marić-Ivanović i ja zajedno sa Lidijom. Sekcija je zaista uspešna i nagrađivana je više puta, tako da o njenom radu govore rezultati. Da, tu nema mnogo da se priča. Okuplja veliki broj dece koje su zainteresovana i među njima ima dosta zaista talentovane dece. Jedno od tih je upravo ova naša devojčica ovde koja je zaista rođeni talenat. Ima taj osjećaj za kratku formu, za pesmu. Tako da se nadamo da će Marija ne samo biti član literarne sekcije Razigrano pero, već da će jednog dana biti i naš poznati pesnik. Da ćemo jednog dana ugostiti ovdje i promovisati ko zna koju poredu njenu zbirku pesma. Marija, reci mi, pišeš samo poeziju? Pa, pišem i ostalo nekako mi je najviše poezija. A kaži mi, kada si počela da pišeš, obzirom da si ti šesti razred, je li tako? Pa počela sam još od možda drugog, trećeg razreda jer smo imali zadatke neke. I onda je to tako, počela sam i postalo mi je zanimljivo i onda sam počela da pišem ne samo to što je potrebno za školu, nego i nešto ovako izvan za sebe. I onda kad sam došla u peti razred, nastavnica je počela da šalje na konkurse i onda je tako. A kaži mi, kada pišeš inspiraciju, kako pronalaziš i ili ti se desi recimo da u sred noći ili da nešto radiš pa ti padne na pamet neki stih, onda moraš da ga zapišeš. Da. Dešava se, da. Pa nekako tako je. I najlepše pesmice tako. Tako nastane. Ne kada dobiješ nazad tu temu pa moraš da razmišljaš, nego prosto, što bi se reklo, kad te pukne emocija i onako kad te krene i tako nastane pesma. Da. Jer znaš možda koliko imaš sada pesma? Pa 36. A hoćeš li da mi kažeš ti ukratko o konkursima gdje si sve učestvovala i koja su to priznanja koje su dobila? Pa učestvovala sam u Mionici, kako je... Na mnogim konkursima, od zdrave hrane, od ovih tematskih konkursa, pa ovako... Dečije carstvo. Dečije carstvo u Banja Luci nam je posebno drago. Da. Pa možeš sama malo više o dečijem carstvu. Pa to je prošle godine smo... Dobila sam nagradu za pesmicu Potok. I išli smo i baš je bilo lepo. Tu upoznaš i druge vršnjake koji imaju isto interesovanje, pa onda verovatno ostanete i u kontaktu. Pa da, lepo je, stvarno. A koja je posljednja nagrada? Mislim, posljednja za sada, u ovom periodu do sada, koja je posljednja nagrada koju si dobila? Pa evo ova pohvala sad nova. Nagrada, ali ovo na Zlatiboru to mi je... Od većih nagrada. Na 28. literarnom međunarodnom konkursu Deca među narcisima, koji zaista ima dugu tradiciju, gde eminentni književnici i pisci okupljaju decu i neguju ljubav prema lepoj reči. Jedan od njih je Iršum, pa Tode Nikoletić, pa i ostali mnogi poznati. Ona je ove godine bila prvo nagrađena sa jednom svojom pesmom i Tode Nikoletić je izrazio opšte zadovoljstvo i lično je čestitao i rekao da treba da nastavi da neguje to u sebi jer to nešto zaista ona ima. To smo prepoznali kod nje i to treba negovati. Tako da nam je bilo i tamo lepo, ali to može ona malo više sa dečije strane, kako je ona doživjela, ona da kaže. Hoćemo prvo da pročitamo jednu pesmu. Pa može. Da upoznamo mi naše gledalce šta i kako ti to pišeš, pa ćemo onda da nastavimo. Može ta što je nagrađena. Može, super, može. Veliki snovi u malim cipelama. Svi su veliki snovi u malim cipelama. Čini mi se da što je cipela veća, san je sve manji. Nekom snovi u korak sa cipelama rastu. Nekome snovi cipele prerastu. Slučajeva raznih ima, ali snovi su potrebni svima.
bez snova sve bi bilo dosadno sivilo. Snovi životu daruju boje. Snovi su krila za sve one koji se ne boje u život da se vinu i potraže cipele male za velike snove svoje. Marija, svaka čast. Da budem iskrena, nisam očekivala, ovo je ozbiljna poezija. Jest. Prebazilazi dečiju. Kažem je, ona jest. Je mudrica prava. A dobro, da bi se pisali lijepi stihovi, čovjek mora da bude plemenit, ima veliku dušu, a to se po tebi vidi. Hoćeš da mi kažeš kako je bilo na ovaj takmičenju, to sa tvoje tačke gledišta? Pa bilo je zaista divno. Drago mi je što sam upoznala tako velike pisce i Ljubivoja Ršumovića i Tode Nikoletić. Oni stvarno je bilo divno i što sam upoznala nove drugare i oni su stvarno bili odlični. Jesi očekivala negdje kad si počela da pišeš, eto, u tom petom razredu kada si se već uključila u ovu veliku družinu Razigranog pera, da možeš da ostvariš ovakve rezultate, da možeš da dobiš? Pa nisam, stvarno, zato što ja sam uopšte nisam bila upućena ni u šta to, ja sam samo pisala. Mislim, rekla je meni razredna kad je, ali ja nisam ni znala pre toga da i postoje takva dešavanja. To mi je bilo skroz nešto novo. Ti si pisala za sebe i onda su to, je to zahvaljujući nastavnicima, neko je, da, to je hvala tako Bogu, došlo. Imao prilike da vidi to što ti radiš. Da. Sonja, recite mi, eto, iz nekog vašeg iskustva rada u školi sa decom, ima li nekakve razlike? Koliko su deca motivisana i koliko treba neko tako poput vas i poput vaše koleginice Lidije da probudi taj talent u njima i da ih negde pokrene? Pa ima svega. Ovakvi talenti kao što je Marija se javljaju u ponekoj generaciji. Imala sam ih ja i ranije, da su tako divno i mudro pisali pesmice. Treba im, znači treba ih uputiti, treba im naučiti ih tim nekim osnovnim stvarima što se tiče poezije, stilske figure, onda tu rimu, kakva rima da bude i ostalo. I treba ih navoditi kako da razmišljaju uopšte o nečemu i da znaju kako da se nose sa tim svojim talentom. Pa možda ja njoj ne bi ni trebala, otkud znam, ali drago mi je što je došla u moje odeljenje i što sam je onako pronašla i prepoznala, jer ona je tiha, nenametljiva, uopšte skromna devojčica, tako da drago mi je zbog nje i što je uspješna i što kod nje upravo to svi kad je upoznaju, prepoznaju i u tim njenim pesmama. I kako bi rekao Ršum sad upravo kad im se obraćao, da ta poezija stvara njih. Mi stvaramo poeziju, ali ono što mi stvaramo, to zapravo stvara nas pred drugima. Upravo to im je i on govorio o tome. Tako da Marija pažljivo sluša, ona prima sve sugestije, brzo uči, nije sujetna, ne vređa se, tako da je sa njom izuzetno lako raditi. Ima nekih radova koji su poslati na konkurs, jer se čekaju još neki rezultat? Ima, čekamo. Danas smo dobili baš rezultat, da smo dobili pohvalu za jednu baš izuzetno lepu pesmu. Dobro, možda sam ja malo postala neskromna, ja sam očekivala. I treba tako. Ja sam tu očekivala neki prvo, drugo mesto. Doduše, divno i kad dobijete pohvalu. Dobila je pohvalu, pesma je lepa, pa mogli biste i nju. Možemo, Marija. Može, naravno. Pesma se zove Kako se piše pesma. Ajde da nas naučiš kako se piše. Koliko zvezda može da stane u dlani? Koliko osmeha u jedan dan? Koliko želja u jedan nedosanjan san? Koliko sreće može stati u jedan slap? Koliko tuge u suze kap? Toliko reči može u pesmu stati? Koliko ljubavi može da stane u oko? Toliko je i nebo široko. Samo se srcem u kojem stanuje nebo pesma i može pisati. Stvarno sam iznenađena i stvarno svaka ti čast. Hoćemo da pomenemo još neku nagradu, nešto što je bilo posljednje vrijeme aktualno. Pomenuli smo ta dva konkursa. Pa bilo ih je dosta. U Mrkonjić gradu osvojila je za najlepšu ljubavnu pesmu nagradu. Da. Pa onda... Na Facebooku, ljubav nije samo reč. Ljubav nije samo reč, pohvalu. Pa onda smo, ajde seti se ti, skoro je bilo isto na jednom konkursu, osvojila je drugo mesto. A ne znam, prošle godine je osvajala dosta tih nagrada od ovih tematskih konkursa pa do ovih na dečijim festivalima.
Sad smo poslali još nekoliko, pa očekujemo rezultate da vidimo. Jesi pisala za vreme vanredne situacije? Pa jesam, jesam. Za sve vreme ove vanredne situacije, na oblaku snova, na krilima mašte, svašta nešto smo radili, samo da ne mislimo na ono što se dešava. Super, ti si imala odličan izdubni ventil u ovoj situaciji. Ja samo moram da kažem, pošto je malo pre nastavnica rekla da možda ona meni ne bi trebala. Ja mislim da uopšte ove rezultate ne bih postigla da ona nije. Ma ja vidim da ste vas dve ovo previše skromne. Da ona nije slala moje pesme i da nije... To je ono što si na početku rekla, nisi ni znala da to tako može da funkcioniše, da postoje takvi konkursi, tako da ste se nekada, sudbinski ste se spojili, ali stvarno ste obe previše skromne. Za nekoga ko tako piše i za nekoga ko je otkrio nekoga ko tako piše, s punim pravom, znači na sva zvona treba da pričate o ovome što radite. Pa dobro, ne treba se mnogo hvaliti, tu su pesme pa one neka... Govore same za sebe. Jel bi volila da objaveš nešto si razmišljala, nego skorije vreme da objaviš? Pa jesmo, da. Radimo na tome. Radimo na tome, njene su pesme objavljene i u različitim zbornicima. Ima Tabla Fest, elektronski časopis za decu isto međunarodnog je karaktera. Tamo smo, oni pokreću neku akciju da se može objaviti u elektronskoj formi zbirka pesama. Njene pesme su često tamo i te nagrađivane i na Facebook stranici njihovoj i na tom portalu. Pa smo razmišljali možda i tu da bude u elektronskoj formi, a razmišljamo da skupimo to lepo, skockamo, pa da onda jednu zbirkicu objavimo. Ja mislim da bi to bilo fenomenalno. Jer to je te nagrađene pesme i te dobre pesme ih nekako već ja skupljam, priređujem, lektorišem, pa ćemo da vidimo kada će to. Ja bih to baš mnogo volela. Marija, reci mi za kraj, o čemu najviše voliš? Postoji nešto, neka tema koju najviše voliš da pišeš, da li je to ljubavna poezija, da li je to, ne znam šta te inspiriše, priroda? Pa ne znam, to ljubavna poezija, snovi i tako to. Možda u novije vreme, a dosta njenih pesama je o prirodi i to ova pesma sa kojom je bila u Dečijem carstvu u Banja Luci je Potok pesma. Isto tako ima kratku formu, a iskričava i mudost u sebi nosi. Jel možemo da čujemo i tu pesmicu? Jel imaš neku? Pa ne znam da li je imam na telefonu. Jel imaš još neku da je čujemo, onako još neku za kraj? Pa ima, ne znam... Ili ćeš da nas ostaviš u neizvjesnosti dok nizađe zbirka? Pa možda Na oblaku snova sad, samo da pronađem. Ajde, pronađi. Ajde da pronađeš taj oblak, sve nam je nešto oblačno, pa nas ti malo sa tim tvojim oblačićima razvedri. A inače, njena pesma će biti objavljena i poslala sam je i u knjižnom časopisu Svitak. U Svitku? Da. Odlično. U ovom delu za decu Momčilo. Tako, Milijan Despotović će to da... Evo, pronašla sam Na oblaku snova. Kad prođe još jedan dan i kad oči savlada san, ulice zaćute, nebo pokrije prekrivačem zvezdanim sne, a noć raširi krila na oblaku snova. Misli polete na daleke planete, lutaju gde god požele noći cele. Šetaju hodnicima želja od radosti polude. Plešu dok se ne umore. A onda se osvitkom zore srećne vrate da nam i dan veseo bude. Ti si toliko emotivna i toliko lepo pišeš da ja stvarno jedva čekam da ne idu pozornuti pa dobijem tu tvoju zbirku i da vidim. Ja se stvarno nadam i to vam od srca želim. Drage moje devojke, mnogo vam hvala što ste danas bile gošće emisije Sve u 16 i nadam se da se uskoro vidimo sa nekim novim konkursima, sa nekim novim priznanjima i sa tom novom zbirkom. Hvala i vama, nadamo se i mi.